Evo idealno, brate. Hajde da ga čujem. Evo je! Ajde. Ubacite ono. Čekaj. Ajde, priđite tamo. Kako bere je bot. Evo je pravo što se. To nema ko će pušti. Dobar komad, baš dobar. Nije sad nešto preveliko. Ovdje oko ti ideš. Neće to upući, to škripi sa strane. Daj mi sekunde sam. Daj snimi sam. Kako ti? Pušti slobodno. Moma za kao kapićeš.